Dakle, mi smo završili tur od 20 km. E, zašto ja volim da idem? Nije samo zbog toga, više zbog pešačenja. Evo ga pametni list i evo ga posudica od kristala Bohemija. Tako, to sam dobio zato što sam prešao 20 km. Evo ga pametni list. Vidite kako je to lepo sve napravljeno. Kristalna činija, originalni češki kristal, šta da vam kažem. Tako, to je sve se danas. Mi smo se umorili, jesmo se usnojili sa pokojim kapljicom. Aj, ćao!